Novi opozicioni blok Saveza Srbiju formiran je na nacionalnom nivou početkom septembra, a ovih dana i u Nišu. Inicijator pokreta je bivši gradonačelnik Beograda i bivši predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas. O tome kakva su i kolika alternativa ovoj vlasti, danas razgovaramo upravo sa gospodinom Đilasom. Dobar dan, gospodine Đilas. Dobar dan i vam. Tribina u Nišu je zakazana pa otkazana, istina usmeno, ali seli se na ulicu. Je li došlo vreme ponovo za ulice i zašto? Pa nažalost izgleda da jeste, a zašto, nemam baš neko konkretno obrazloženje zašto sad ne možemo koristiti neki prostor koji platimo i šta time dobio vlast, što neko nekom zabrani da nam da. Nisu to neozbiljni ljudi, vama je jasno da smo mi imali dogovor za taj prostor, usmeni naravno nije još realizovan, ali ne bi sigurili da zakazujemo da nismo se dogovorili. Negde nam dozvole, tipa Požege ili neki drugi gradova, Šapca, da tu je opozicija na vlasti, Užica je isto na kraju bilo ok, negde nam zabrane, ne shvatam zašto. Ali mislim da nije vreme i da nije, nikad nisam bio za ulicu i za te metode rešanja bilo čega, nego mislim da treba da radimo o tome da postavimo jedna normalna zemlja u kojoj će ljudi imati prilike da govore šta misle, da svi čuju procene šta je dobro, šta nije dobro. Da, daleko smo od toga danas. Da, studenti su nekad, vi ste bili jedan od lidera studentskog protesta, studenti su nekad želi da idu na ulicu, danas žele da odu u inostranstvo. Pa moja generacija je želela da promeni zemlju u kojoj je rešila da živi, u kojoj je rođena i u kojoj živi. A sadašnja generacija vjerojatno više razmišlja kako da promeni zemlju života, odnosno da ode negde. I to je dosta razumljivo. U zemlji u kojoj su plate male, u kojoj je agresija ogromna, u kojoj ljudi ne vide baš da će biti bolje čak i ako se promeni vlast. I to imate mnogo toga. Jednostavno je normalna stvar otići, posebno što u Evropi su potrebni. Potrebna srpska pamet i znanje. Sad, da su u pitanju lekari, medicinske sestre ili su to majstori, vozači autobusa, nebitno je. Plate su mnogo veće nego ovde, ljudi odlaze. Podaci su katastrofalni. 73.000 ljudi otišli iz Srbije prošle godine, 65.000 pretprošle godine. U odnosu na 2011. kad je 13.000 otišlo, to je ogromno povećanje. I ja mislim da će to dalje da se kao geometrijska progresija nastaje. Da se širi, vi ste zato, kako kažete, formirali Savez za Srbiju, on je sastavljen od različitih stranaka, heterogenih. Da li je to nužnost, taktika, strategija ili kopiranje nekadašnjeg DOS-a i ko je novi Đinđić ako novi Koštunica? Pa znate kako, vrlo je jednostavna stvar. Kad pogledate šta mi u stvari nudimo, mi svi mislimo da ne treba prodavati zemlju i zemljište u Srbiji ili rudno bogatstvo. Svi smatramo da je osnov Srbije u poljoprivrednoj energetici, u pameti kroz IT sektor i kroz neke kompanije koje pojedinačno postoje regionalno u nekim gradovima, znači treba da ih podignemo. Svi smatramo da te kompanije, ako su već do sad ostale državne, treba i da ostanu i da uz pravi menadžment, dobro plaćen, budu na tržištu kao i sve ostale, ali ne ovaj partijski. A svi smatramo da treba da deca završe obavezno srednju školu, ali da pomognemo roditeljima koji nemaju para, da im damo stipendije da to dete zaista to može da uradi. Jednostavno, je toliko toga, svi smatramo da je sistem izvršitelja pogrešan, da su banke, maltene bankarski kartel koji radi šta god hoće u ovoj zemlji, mislim, i tako se ponaša, priroda ne može da radi sa njima. Do onih nekih najjednostavnijih stvari, recimo u Pirotu nam je u Boru nam se pridružila jedna grupa građana koja se zove Izbor postoji, to su roditelji i prijatelji dece koji imaju smetnju razvoju, koji recimo traže da, pošto naravno da majka ako brine o detetu ne može da radi negde, mislim, tom detu je potrebna pomoć konstantna, 24 sata, da dobije platu. Da. Na tim stvarima smo se mi našli. I zato kad govorite o heterogenosti, ona postoji, ali postoji homogenost oko nekih konkretnih stvari, a heterogenost postoji. Možete gledati malo to ideološki, mada vi znate moj stav sigurno, ja te podele ne priznajem, to levica, desnica, patrioti, nepatrioti, građani, ili, mislim, svi smo građani Srbije i svi živimo u zemlju koju volimo i želimo da nam bude bolje, svi smo patrioti. Da, jasno, to su neka programska pitanja, ovde građani uvijek vole ličnosti i vođu, pa ko će biti novi Đinđić ako novi Koštunica? Pa ne bi ja tako daleko išao, mislim, u ovom trenutku. Ja znam da se ljudi vezuju i kroz lidere, ali pazite, svi mi koji smo danas opozicija, smo toliko izloženi hajci u medijima, tolike stvari o nama objavljuju, tolike laži. Mislim, ja znam da
60% građana Srbije čitajući sve te novine, gledajući televiziju, slušajući i predsednika države i sve njegove saradnike, kaže ovaj Đilas je opljačkao sve živo, mislim, on je izdajnik, on je tajkun, on je... Kome ćeš ti da objasniš da nikad nisi učestvovao u nijednoj privatizaciji, da je kompanija radila u 10 zemalja, da bi trebalo se hvalim time što imala 100 miliona godišnje evra obrta u tih 10 zemalja, nikad sa državom ništa nije radila. To ne može da se probije. Ja verujem da ćemo mi kao savez, kako budemo rasli, dobijati neke ljude koji još nisu prošli takve stvari i koji će moći takođe budu s nama ili ispred nas. Mislim, moramo biti realni. Kako, a to smo i predložili na kraju krajeva, jedan od razloga, ali pre svega pomirenje te dve Srbije, je ta vlada, prva vlada od godinu dana, u kojoj neće sedeti niko od nas. Jer mislim da budemo jasni, ljudi koji za nas su opozicija će jednog dana biti vlast. Uvek je tako, da, dok, to će se desiti. Ali je bitno da mi vlade, nećemo sedeti u toj vladi, to je ono što je jako važno. Da, čekaju vas izbori. Kako do izbora pod ovakvom medijskom atmosferom i da li je opcija bojkot izbora? To je nešto ko treba, čega treba zajedno. Ne smo si odluku u Savezu, a volio bi da to bude jedinstva stvar i cele srpske opozicije, ali nisam siguran da će to baš moći. Napravili smo prvi korak. Sjeli smo svi zajedno pre 7 dana u Skupštini Srbije i radimo na tom papiru za fer i poštene izbore u Srbiji. Mi danas nemamo više izbore u Srbiji. Vojin Dimitrijević, upozoravajući neke svoje saradnike koji su 2012. bili protiv Tadića i tako dalje, objašnjavali, ajde smenimo Tadića pa ćemo sledeći put smeniti na sledećim izborima Vučića i Nikolića, i mi je rekao neće više biti izbora u Srbiji. Ovo nisu izbori. Mislim, to je pritisak, to je strah, to je kupovina glasova, to su mediji, to su kriminalci koji su umreženi danas zajedno su vlast, mislim, nema više razlike. U toj situaciji ne možete vidjeti čovjek koji je slobodnu volju građana koji će izneti, ne možete sačuvati te glasove, te kutije pod pritisak tih ljudi koji ih čuvaju. Znači, tu nema izbora. E sad uvek je pitanje šta je, odgovor je bojkot, onda niste ni u parlamentu i tako dalje. Tako da, ja sam od onih ljudi koji se zalaže, a dođemo do izbora, da na izborima pobedimo, a onda ako neko hoće da menja izbornu volju građana, onda se tek ide u demonstracija, ne obrnuto. Da, vi ste znači ovde, za izbor. Ovde je jedan dugačak put dok dođemo do toga i dok narod shvati da, nažalost, imamo čoveka i njegove saradnike koje vode državu koje od 100 stvari koje kažu 99 kažu neistinu, mislim. To danas već mnogi vide, ali još uvek to nije dovoljno, očigledno. Da, možemo o vašoj platformi od 30 tačaka, šta izvejate ključnu stvar tu? Tu su slobodni izbori, pitanje siromaštva, možda specijalni tužilac za korupciju. Pa ja se pre svega bavim ekonomskim stvarima, pošto mislim da imam dosta iskustva iz tog biznisa koji se napravio u Evropi i vođenja grada Beograda kao jednog ogromnog, kao neke države u državi maltene sa 2 miliona ljudi i budžetom od 800 miliona evra. Ja mislim da mi možemo napravimo neviđen ekonomski pomak za jako kratko vreme. Mi smo toliko nisko ekonomski dole da samo da neke stvari posložimo kako treba i mi ćemo krenuti dalje. Da kažemo tim stranim investitorima da im damo subvencije, svi daju, ne može da bude plata ispod 350 evra, minimalno. I verujte mi, svi će to prihvatiti pošto u Mađarskoj je skoro duplo više od toga, a u Slovačkoj i više. Mislim da to bude uslov za subvenciju? Pa naravno. I verujte mi, evo, kad biste ih testirali, oni bi to prihvatili. Druga stvar je što mi treba strateški da testiramo, a ne samo da subvencionišemo. Neko god nam dođe, ovaj će da pravi, ovaj čekaj da ima šta nama treba. Ako ćeš ti meni da dođeš ovde i da uvoziš 90% proizvoda, pa mi on samo sastavimo kablove, pa mi ništa nismo dobili. Šta smo dobili, mislim? Nemoj da se hvalimo investicijama poput Lidla. Pa dobro, narod može da kupi jeftinije, ali tamo neće to sada podigne srpsku ekonomiju. Znači, drugo, evo vi imate aktualnu priču Beogradskog aerodroma i Niškog aerodroma. Ja nemam problem, iako su Niški aerodrom vodili ljudi koje je SNS postavio, pa svi, niko nije lud i slep, pa vidi koliko je porastao broj putnika, da je tamo očigledno nešto dobro rađeno. I onda je neko dao monopol Francuzima da oni polako guraju samo gore Beograda, a ovo sve ostalo ide dole. Nemojte da budete naivni, pa Van Si, njega interesuje profit. Najbolji partner mu je Ryanair u svetu, mislim, sve će to preći tamo, ja ne mislim da je to dobro. Ja sam čovjek koji smatra da mora podignete celu Srbiju, da razvijajući samo Beograd, samo se Srbija preseljava u Beograd, šta smo dobili time, apsolutno ništa. Da, Južne vesti su izašle sa tekstom da ugovori sa ovim firmama subvencionisanim ističu ili su istekli i da oni mogu sada i da odu. To je najveći problem. Da, jedan od najvećih problema. Šta je alternativa za te ljude koji sutra mogu da ostanu bez posla?
Znači, zato ako mi kažem, u jednom danu 5000 ljudi. Srbija mora da se bazira na tome o čemu sam pričao. Znači, energetika i poljoprivreda. Zašto? Zato što nam je to od Boga dato, ko veruje u Boga. Znači, mi to imamo. Kao što Arapi imaju naftu, ali su morali, imaju zato i pesak i 50 stepeni temperaturu iznad zemlje. Moraju su da kopaju. Znači, mi imamo tu, mi imamo zemljište koje je plodno. Ako povećamo proizvodnju, veći broj sirovina, automatski ide prerađivačka industrija, uz nju ide sve to dalje. Znači, mi moramo da shvatimo, niko ne ulaže u Srbiju zato što nas voli. To ne postoji, ljudi. Samo iz interesa. Kao što i države druge se odnose prema nama gledajući svoj interes. Pa sad da se poklopimo, to je odlično. Kad to napokon shvatimo, da nam nije neko prijatelj zbog toga što je odlučio da otvori fabriku ovde. Ma ne, on odlučio da bi napravio pare. Znači, jednostavno, šta je problem tog metoda, modela o kojem vi pričate? Što oni ljudi mogu da posle 3 ili 5 godina tu istu, te iste mašine stave na kamione, prebace u zemlju pored i dobiju neke nove subvencije i zatvore priču. Znači, u tom trenutku ljudi ostaju bez posla. Neophodno je podići Srbiju. Neophodno je da postoji unutrašnja potrošnja. Narod ima para da kupuje nešto. Onda neće niko otići. Onako ima tržište u Srbiji, neće niko otići. Srpsko tržište, mi smo smiješno tržište, ali što narod nema para. Evo sad se malo povećavaju plate, nešto, zdravstvo, školstvo, posle 6 godina, mislim. To je sve nedovoljno. I ako meni neko kaže da u Rumuniji može plata medicinske sestre bude 900 evra, lekara 2700, a kod nas je 4 puta manje ili 5 puta, da smo mi kao toliko siromašniji, ja mu ne verujem, ja mislim da on laže. Ja sam siguran da ćemo tako doći do pravog posla. Ljudi idu da rade za 25 i za 27 hiljada dinara da bi preživjeli, ali njihov položaj je katastrofalan, mislim, to je preživljavanje. Zato smo mi rekli, ljudi, 350 evra, nije to sad plata, ne znam ti kolika, a to je neki minimum, pa ako dvoje rade, pa to je 700, pa ako je besplatno ili jeftino obdanište, pa dobiju deca džabe udžbenike u školi, pa neku stipendiju, pa nekako ćemo da polako se dižemo, ili malo brže. Mi to, nažalost, danas u Srbiji strateški nemamo. Niko o tome ne razmišlja. Tu su i neke tačke kao što su lustracija koja se pominje već zadnjih 15 godina ili poreklo imovine zadnjih 30 godina. A zamerka je tu zašto to nije realizovano kada je ova grupacija bila na vlasti. Pa dobro, o lustraciji ne bih govorio, tad nisam se bavio politikom, ja sam ušao 2004. 5. 92. sam vodio te demonstracije protiv Miloševića, ali nisam bio spreman da uđem u jednu stranku dok ne napravim svoj život i neku svoju firmu, svoj novac. Ja sam najveći zagovornik tog zakona o poreklu imovine. Ja sam čovjek koji išao u politiku sa firmom koja je poslovala u 7-8 zemalja, sa imovinom koju sam imao. Iako ja danas svaki dan slušam i Vučića i Vesića, kaže 2007. je prijavio 70.000 ušteđevine, auto i kuću na ženino ime. Pazite sad, to što je na ženino ime, to je katastrofa. I samo ne kaže u toj istoj prijavi, na tom istom papiru piše sam bio vlasnik 50% kompanije koja je radila u 10 zemalja, imala prihod od 95 miliona evra i dobit od 5 miliona evra. Da smo bili u 500 najvećih firmi u bivšoj Jugoslaviji. To jedino zaborave da kažem. Da, to vam zameraju što ste se bavili politikom i biznisom u isto vreme. Pa nisam se bavio biznisom, odmah da vam kažem. Nisam se bavio biznisom, ja sam izašao iz svoje firme 2004. Taj tim ljudi je vodio tu kompaniju, od sam i mogo da je prodam pred 3-4 godine, više nisam bio vezan za nju. Tako je zakon i predviđa. Pa ne, najbolje da u politiku uđu samo oni koji ništa u životu nisu radili. Nažalost, to se ovde tako i dešava. A mi koji smo nešto napravili i napravili toliko broj zemalja, mi ako hoćemo politiku, mi treba da ugasimo to. Pa zar ne treba da imamo sposobne ljude u politici? Znate, ja sam krenuo od nule, meni ni mama ni tata nisu ostavili to. Nisam bio član ni jedne stranke. Pa sam napravio svoju kompaniju od 98. Pre toga radio malo u Češkoj, pa krenuo u region i tako dalje. Hoću da vam kažem da sam najveći zagovornik toga. Pa da vidimo mi odakle nekome danas stanovi, kuće, kako letuju, kako kupuju sve to, kako imaju para da šalju decu po svetskim prvenstvima, utakmicama, fudbalskim. Hajde da vidimo to, a dođite kod mene, pogledajte odakle meni. Pogledajte koliki sam ja porez svake godine plaćao, pogledajte kako je ta firma koja je osnovana bila, sve firme su bile vlasne srpske firme, to vratno ne znate. I u Zagrebu, i u Ljubljani, i u Sarajevu je vlasnik bila firma Direct Media Beograd. I sad porez se plaća ovde. Zato što ja smatram da je to moja obaveza. Nisam imao ni offshore račune, ni Kipar, ni slično. I zato je važno to da se vidi. Jer ljudi vide političare. Oni vide imaju platu 70-80 hiljada dinara, a žive kao da im je plata 70 hiljada evra. I ne samo političare, vide direktore državnih firmi, vide razne ljude. Na kraju vide ove ljude, muzičare, mislim, koji
niko nikakve pare maltene ne prima, svi žive, vidimo po tim novinama kako žive. Ajmo da proverimo sve to. I da kogod ne može da dokaže odakle mu, mora da plati. Vi ste izašli sa jednim ekonomskim programom koji je naišao neke kritike. To je bilo jedno promišljanje u trendu nekih svetskih, neki kažu levičarskih tendencija. Pa dobro, kažu svašta. Koje se nazvali, pominjete, državizam u odnosu na regulaciju. Ja to zovem državni kapitalizam, da, pošto kad kažete da nešto što bi bilo nalik socijalizmu, svi skoče i kažu ovo je vraća komunizam i samoupravljanje. Pa ja moram da vam kažem da i u Beogradu kad sam vodio i kad je ona 2008. godine postao gradonačelnik, sam se zalagao za neka ekonomska ideje gde su me svi napadali. Tad sam predlagao da dinar ima, da ima fiksni kurs dinara pošto je dolazila kriza. Da se borimo za očuvanje radnih mesta, a ne za novo zapošljavanje, dolazi kriza, rasturit će sve. Pa me nisu baš slušali, mislim, šta da radimo. U Beogradu sam sačuvao taj PKB, preuzeo ga. Doveli smo tim mladih ljudi. Sa 34 miliona evra podigli su za dve godine prihod na 61 miliona evra. Skoro duplo. Znači, sve to može da se uradi. Kad ja govorim o državnom kapitalizmu, morate da razumete, mi ovdje nema velike firme privatne koje mogu da naprave neki veliki pomak. A drugo, državne firme su neke za koje ne znate da su državne firme. Znači, Frankfurtski aerodrom je dan danas većinski državni. Znači, DHL kao najveća kompanija za prevoz te robe i pošte je 89% nemačka država vlast. A što može kod njih, a ne može kod nas? Ali znate koliko platu ima direktor DHL-a, general manager? 2 miliona evra i bonuse potencijalno 7 miliona evra. Znači, čovjek možda radi 9 miliona evra. A ja kažem, pa daj nekom našem koji će da vodi ovde neku veliku kompaniju. A zašto to nikad nije uspelo ovo? To je ideja koja se stalno pominje. Pa zato što nema spremnosti političkih partija da to uradi. I kada govorite o odgovornosti, ja prihvatam svoj deo odgovornosti, to što sam od 2008. bio vlast, a što nisam uspeo na nivou Srbije, bar 15-20% onoga što sam u Beogradu radio. Mi smo u Beogradu to imali, naši direktori u PKB-u su imali takav ugovor. Naravno, ne po ovim iznosima koje pominje Goran Vesić, ali su mogli da na platu od 1000 evra zarade još 3 plate mesečno. Ali ima jedan mali uslov, da kompanija radi profitabilno. A oni su to za dve godine postigli. To je kompanija koja imala 80 miliona evra minus. I 14 godina nije plaćala porez i doprinos. I 10 godina nije plaćala struju. Imala je prosječnu platu 500 evra. Za dve godine smo došli do neto dobiti od 7 miliona evra. I kad kažete ovim strancima koji su to razumeli da je ta EBITDA, ta dobila 22%, oni prvo provalili 5 puta, jeste bio. Zajedno tih 2000 radnika i taj management tim, zajedno su to radili. I ja sam imao ideju da radnici dobiju 10-20% vlasništva PKB, ja su ceo život uložili u njega. Nažalost, ni u ono vreme, kad je na vlasti bila stranka koju sam ja pripadao, nisam imao previše razumevanja za svoje ideje. Kakav je kadrovski potencijal po Srbiji? Jel za promjene vam treba, Lenin je rekao, dajte mi 1000 kadrova, promenit ću sistem. Zluradi komentari ovih dana u Nišu kažu taj Savez za Srbiju je počeo tako što ne ume jednu tribinu da organizuje. Pa dobro, danas nije ošte lako organizati tribinu u Srbiji. Nemojte podcenjivati ljude koji se usude. To su na društvenim mrežama komentari. Pa da, pa kao što je pitanje ko sme da dođe, mislim, egzistencija ugrožena. Pa ja idem svuda po Srbiji, vidim taj strah kod ljudi, ostaće bez posla, oni, deca. Mislim, to jeste opasnost koja postoji. Pa znamo da živimo u takvoj zemlji, što nećemo da kažemo iskreno da to je sad druga stvar. Ja zaista verujem u to da nema promjena ako se ne budu uključili neki novi ljudi koji se nisu bavili politikom, ali od njih lidere ne možete napraviti u ovo ratno vreme, možete u mirodopsko. Znači sutra kad bude došla se pravi neka vlada, pa ne možete vi u strankama naći najkvalitetnije ljude da vode tu vladu. Znači kod nas i u Beogradu je više od polovina ljudi koji su bili na tim nekim pozicijama direktora, od mojih pomoćnici, od 4 pomoćnika, 3 nisu bila članovi Demokratske stranke. Jedne stranke nisu bili. Znači, mora neka kombinacija malo starijih i ovih neki novi koji dolaze. Trudim se da ih ima što više, da se pojave, ali kako će oni saznaju za njih da nema medija? Ne bi znao ni za mene da me ne piju svaki dan u svim novinama, ali njih niko ne pomenja. Znači, ja verujem da će vremenom doći to, kao što verujem da taj jedan deo ljudi koji odlazi iz Srbije u Europu, pre svega Amerika je daleko, oni se teže vraćaju. To oni mogu da se vrate ovdje. Da to što znaju ovde primene, ako budu imali dobre plate, pa prihvatit će i manju platu nego što ima u Nemačkoj da žive u svojoj zemlji i u svom gradu. Vi ste sigurno svesni toga.
Hajmo da napravimo takve uslove da se vrati, a da više ovi drugi ne odlaze. Da, apropo vaših kadrova, da li vam neki kadrovi i neke članice donose više štete nego koristi? To su slučajevi Veselinović i slučaj Nogo. Pa znate kako, Željko Veselinović je jedan hrabar čovjek, pravi sindikalni lider. To što je napisao je potpuno neprihvatljivo, rečnik koji ne sme da se koristi za svaku osudu. Ja sam s njim razgovarao, on je odmah shvatio šta da izvinio se. Da li izvinjenje dovoljno ili nije, to je na građanima da procene, ali ja verujem u to da kad čovjek pogreši ima pravo i da kaže pogrešio sam, da se izvini. Pod pritiskom ljudi žive, svašta o sebi čitaju, njihovi članovi porodice trpe pritiske. Sad su te mreže takve da možda se objavi u sekundi to što mislite, a što nije primjereno. Naravno, ne smete da vređate pro nikoga ko je žena, drugo, gospođa Brnabić i predsjednik vlade ove zemlje. To što ja mislim o njoj, njenim kvalitetima za to mjesto je nebitno. I vi znate, sam ja bio naravno oštar i od Željko Veselinović. Sad imamo novi problem. Srđan Nogo je... Slučaj vešanje. Pa, mislim, ne mogu da nađem reči, mislim, kako da kažem, ja ljudski pišem s vama, ne kao političar, zaista. Kako bre vešanje, čovječe, na kakvim te razlijem, o čemu pričaš, ko sme nikoga da veša, mislim. Dajte bre ljudi, ne možete na to što s druge strane nam prete na razne načine da bude odgovor da mi koristimo takve još ili gore reči. Znači, stvarno, ja znam da te stvari odbijaju ljude od Saveza za Srbiju. Ja znam da jedni kažu, a šta će vam sad te dveri, a drugi ovi dveri kažu, a šta će vam ti žuti. Ali mi dok ne prestanemo se delimo po tim stvarima i ne počnemo zajedno da radimo, pokušat ćemo najbolje izguramo prvi plan, mi nećemo promeniti Srbiju. I ja, u sve te probleme koji postoje, ja mislim da to je jedino rešenje. Da se skupimo, verujte mi, kad sede ovi takozvani lideri Saveza, mi od 90% stvari imamo isto mišljenje, zato što su to životne stvari gde je zdrav razum i logika. E sad, zašto neki ljudi imaju potrebe da izlaze s takvim stavovima i pri tome drže se njih i dalje, neće, gospodin Nogo nije spremni da se izvini za to, on kaže ja sam u pravu. Pa kako možda budeš u pravu da neko, pa šta god je uradio, neko ne može da bude obešen, misli, kako da kaže. Da, gospodin Obradović se ogradio od svega toga, ali je rekao da su migranti problem i dalje. Pa taj strah postoji u ovoj zemlji. Taj strah, jel stalno neko širi te priče, stiće stotine hiljada, mi ćemo da prihvatimo, ova vlast će da prihvati, pošto ona svašta prihvatila od zahteva sa zapada, prihvatit će da budemo mi to mesto da će ti migranti koji ne mogu Europsku uniju ostanu kod nas. Pa čekajte, prvo to niko ne sme da prihvati, zato što bi to promenilo neku demografsku strukturu zemlje. Ali mi danas imamo samo 6-7 hiljada tih ljudi koji su neka muka natrala da krenu dalje. Naš narod ima istoriju tog mučeništva, da smo stalno bili izbjeglice, stalno bežali, da nas ubijaju, da su nas maltretirali, šta smo sve prošli. I na neki način mi smo pokazali široko srce i ovde. Naravno da nije prihvatljivo da sutra na 7-8 miliona neko sad hoće staviti 500 hiljada, ali to se neće ni desiti. Znači, nemojte da plašimo ljude, nego da pričamo realno šta su problemi i da ima kako ćemo se postaviti. Pa nijedna zemlja u Evropi nije baš presrećna da prima migrante, vi to znate, mislim, ovi dižu zidove, Mađari, Evropa kao protiv toga, ali nisu na red da slone taj zid, je li njima to odgovara? Da, mislim, svakako to su ljudi koji beže od neke nesreće. Pa, tako je, i jednostavno, treba da vidimo, samo ne može sad ni milioni nekih da prijeđu tek tako, pošto su onda, oni žive na drugi način, imaju drugu kulturu, mislim, znači, jednostavno, to su problemi, ali ja razumijem strah. Kad neko kaže doće milion ljudi koji su druge vere, nacije, drugačije žive, drugačije govore kako se ponašaju, ali ta opasnost realno ne postoji. Ovde je vlast padala uvek kada izgubi podršku Zapada. Tako je bilo i sa Miloševićem, tako je bilo i sa Tadićem. Vučić sada ima podršku Zapada. Šta vi možete da ponudite Zapadu da dobijete tu podršku? Ja ne očekujem podršku Zapada. Pa kako ćete bez nje? Pa tako što ćemo da tražimo podršku Srbije i srpskog naroda i građana Srbije. Pa razumemo, znači, obično to tako je bilo. Pa znači, bilo je svašta u ovoj zemlji, svašta se dešavalo. Pa ne možemo mi da imamo podršku Zapada kad mi nismo spremni da prihvatimo ovo što je plan za Kosovo, a gospodin Vučić je došao na vlast tako što je obećao briselski sporazum, tako što je rekao da će sever Kosova, koji realno bio i dalje država Srbija, postati država Kosovo, tako što tamo više nema ničeg, nijednog sistema srpskog, tako što na zgradi sude sada kosovska zastava, ne srpska zastava. Ja sam realan čovjek, znam ja da je bio rat, da smo mi te rat izgubili. Nisam ja sad došao vam ovde da glumim velikog Srbina. Ali znate,
mi smo danas veći Evropljani od Evrope. Evropa je, postoji na postulatu, nema promjene granice. I to se pridržavalo i kad se Sovjetski savez raspadao i Jugoslavija. Nama kao srpskom narodu to nije odgovaralo, imali smo i ratove zbog toga. Ne možete vi sada da kažete, e, to važi za sve osim za Srbiju. I Kosovo ima pravo da bude država. Pa i 2008. kad su priznali Kosovo, rekli su, sad će to reši sve probleme. E sad će reši sve probleme ako uđe u nacije. Neće da reši ni jedan problem. Mi moramo da radimo na tome da prestane budemo neprijatelji Srbi i Albanci. Da promovišemo te ljude, te Albance koji su tokom rata čuvali Srbe ili posle rata i te Srbe koji su tokom rata čuvali Albance. To su heroji. O njima da pričamo, da se ljudi, da trgovina ide, privreda, da putuju ljudi, da se druže, da razgovaraju, da prestane taj vekovni sukob. On neće prestati time što će neko sad crta neke nove granice. I da se razumemo, ako je to novi princip u Evropi, da narod ima pravo na samopredeljenje, mora važi za srpski narod. Pa ne važi samo za Albance, mislim, pa onda nije princip. I zbog toga, u ovom trenutku, na toj temi, ja ne očekujem podršku Zapada kad imaju drugačiji stav. Ali ni ceo Zapad jedinstven, ali većina najvažnijih zemalja jest. Ali očekujem podršku na onome što jesu priče koje bi navodno trebala Evropa da deli kroz neke vrednosti. A to je sloboda govora, medija, toga da ovde svaki čovjek koji nije ni član stranke izađe kaže slobodno svoje mišljenje sutra na naslovnim stranama Informera, Telegrafa, Alo, Anopin. Da, dolazimo do te medijske teme. Na kraju smo emisije. Kako bi vi rešili položaj medija posle dolaska na vlast? Da li biste se ljutili, da li bi podnosili krivične prijave za one koji pišu da dajete pozajmice, da vam istražuju imovinu? Znači, vrlo jednostavno. Ja nikad u životu ne bi podnao krivičnu prijavu protiv nekoga za koga mislim da je novinar. Na kraju krajeva, ja sam bio urednik na B92 1991. druge godine. Ja znam ogromno ljudi koji se bavi tim poslom. To je bila tada najveća opozicija redakcija. Trpili smo ogrom pritisak. Radio B92, naravno. Ali ovi ljudi nisu novinari. Novinar je onaj čovjek koji, kao vi, mi postavite nekoliko pitanja koje ošte nisu meni prijatno da ih slušam, ali to je vaš posao, ja ne mogu zbog toga da se ljutim kad je to aktualno. Novinar je čovjek koji se bavi istraživačkim novinarstvom, pa koji će, ako nađe nešto da i mi radimo ili ja što ne radim, to da objavi. Nema ljutnje zbog toga. Ja se ne ljutim kad Teo Filipančić piše tekst da me kritikuje najstrašnije ili neko drugi. Ne ljutim se na ljude kad u Danasu pišu njihov stav da misle da savez zbog nečega nije dobar ili mi nešto grešimo i tako dalje. Nema zbog toga, to je njihovo pravo, da ne kažem obaveza, pošto nisam ja taj koji govori šta je čija obaveza. Da, tu postoji osjetljivo zato što kao principijalno političar ne bi trebao da podnosi krivične prijeve. Zaista mislite da su Dragan Vučić i Željko Mitrović novinar? I o tome da ste nekada kontrolisali medije preko oglašivačkog prostora. Pa strašno ste mi kontrolisali. Prodao sam film u 2014. dve godine, znači smo 2012. je Demokratska stranka izgubila vlast, ja sam ostao gradonačelnik još godinu dana. Imao sam svaki dan 7 strana u Kuriru i 50 i nešto naslovnih strana za godinu dana. Imao sam na Pinku kampanju dok sam bio vlasnik firme i dalje, nisam je vodio, sam bio vlasnik. 3000 puta su pročitali pismo u 30 dana, da sam opljačkao majku svoje deci i pobio sve prijatelje na spavanje. I dobio sam tu presudu, evo, tužio sam pa i dobio sam presudu, imam je. I platili su kaznu za to. Ali nikad nisu onaj deo koji je meni najvažniji, da pročitaju kao što je obaveza, da narod u Srbiji zna da to nije tačno, to nikad nisu radili. Niko to ne radi. Znači, neću nikad u svom životu tužiti nikog za koga znam da je novinar i ako pogreši, ako napiše nešto o meni što ja mislim da nije tačno ili možda i zaista nije tačno, nikada. Ali nemojte da pričamo više u rukavicama, da govorimo da je Pink mediji, da je Dragan Vučićević novinar, jer to što oni rade, to što stavljaju naslovne strane, smo fašisti, izdajnici, kriminalci, to crtanje mete na Oliver Ivanović koji je posle toga ubijen, ona kampanja na Pinku i u novinama, to nisu novinari. Oni samo rade za ovaj režim, a ovaj režim je jedan potpuno diktatorski, autokratski, autoritaran režim koji radi šta god mu padne na pamet. Znači, gospodo, vi ste samo izvršioci njihovi, niste novinari. Neću, garantujem da nikad nikog neću ni tužiti, niti se ljutiti, mada ima stvari koje mi ne prijaju kada pročitam ili vidim, naravno. Hvala vam, gospodine Đilas, na gostovanju. Hvala i vama na vremenu koji ste mi dali. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.